Za skoro godinu i po dana vlade premijera Aleksandra Vučića država je finansijski konsolidovana. Hrabro smo ušli u strukturne reforme i Srbija se izdigla u odnosu na sve zemlje u okruženju, rekao je Miloš Vučević. On je objasnio da je želja Srpske napredne stranke da budemo još brži i efikasniji i da sve važne procese sprovodimo u stabilnom političkom okruženju. Naš cilj je bolja Srbija, a građani pokazuju da podržavaju sve naše napore da ga i ostvarimo, rekao je Vučević u intervju za List danas. Smatram da su pre svega najvažniji interesi građana. Ako neko koči reforme ili ako postoji atmosfera u kojoj one ne mogu da budu sprovedene, kao i svi procesi kroz koje Srbija mora da prođe, onda su izbori jedino racionalno rešenje. On je dodao da će se na izborima proveriti koliko građani podržavaju politiku koju sprovodi Srpska napredna stranka i premijer Vučić, a koliko politiku onih koji tu stranku kritikuju. Smatramo da uživamo neuporedivo veću podršku građana, da oni podržavaju hrabre poteze premijera, da su zadovoljni putem koji je Srbija trasirala, ali smo spremni da to pitanje postavimo na izborima, za razliku od onih koji su već 15 godina na vlasti i beže od izbora pokušavajući da zadrže svoje fotelje do posljednjeg dana i sata mandata, mi nemamo problem da izađemo na izbore. Vučević je dodao da je siguran da će Srpska napredna stranka pobediti na izborima, bilo da se oni održe sutra ili za 6 meseci. Ali kako je objasnio, zbog građana bi bilo dobro da oni budu što pre, da se konačno prekine politička agonija u koju ih je uveo režim Bojana Pajtića, da se Vojvodina ekonomski pomeri sa mrtve tačke, počne realizacija kapitalnih projekata, da građani počnu da žive bolje.